vam počinje dan uživo. Ja sam Tanja Veselinović. U popodnevnom programu ovo su naše teme i gosti. Zašto i posle 25 godina teško utvrditi posljedice NATO bombardovanja? Da li se rasprava o uticaju osiromašenog uranijuma na životnu sredinu i zdravlje ljudi može voditi izvan ideoloških okvira, a razgovor stručnjaka mimo ličnih, političkih i drugih razlika? Polemika u danu uživo. Gosti, univerzitetski profesori Zoran Radovanović i Aleksandar Ćorac. Najvažnije događaje dana komentarisat će profesorka Fakulteta dramskih umetnosti Ana Martinoli. Ubedljiva pobeda laburista na izborima u Velikoj Britaniji. Ko je Keir Starmer, novi britanski premijer, koji obećava da će zemlju vratiti radničkoj klasi? Ali pre svega o istrazi ubistva devojčice Danke Ilić, koju vodi više javno tužilaštvo u Zaječaru, a koja je nastavljena danas ispitivanjem tri nova svedoka. Oni su ponovili iskaze već date policiji, a njihovom saslušanju prisustvovali su roditelji devojčice kao i dvojica osumnjičenih radnika Borskog vodovoda, koji su uhapšeni pod sumnjom da su dete udarili automobilom, a zatim telo odneli na deponiju. Iz Zaječara izveštava Milan Stojanović. Sva tri nova svedoka koja su danas govorila pred višim javnim tužilaštvom u Zaječaru odbila su da komentarišu pred medijima ono što su govorili u tužilaštvu. Iz tužilaštva su saopštili da je bračni par, odnosno da su dva svedoka iz Banjskog polja, nezvanično komšije u blizini kuće gde je nestala Danka Ilić, govorili o tome kako devojčicu tog kritičnog dana nestanka nisu videli. Samo istina, drugo šta bi ja mogla da kažem? Sve što je rečeno, do sada ja sam rekao, ništa više ne mogu da kažem. Vi ste praktično ponovili što ste ranije rekli policiji? Upravo tako, sve što je rečeno, da je ništa drugo nema. Treći svedok, meštanin Bora, koji je džogirao u blizini deponije, za koju se veruje da je tu smešteno telo Danke Ilić, koje nikada nije pronađeno, govorio o tome da je vozilo osumnjičenih video u blizini deponije. Ostajem pri izjavi koju sam dao u policiji, samo moram da da apelujem da za malo korektnije izveštavanje, pošto su neki mediji naveli da sam ja neki ključni svedok koji je video mnogo što šta, znači jednostavno to nije istina i pojedini mediji bukvalno dovode svedoke u nekom slučaju gde moraju da trpe razne uvrede i kritike na raznim društvenim mrežama i javnim portalima. Njihovo saslušanje završeno je danas nešto posle 12 časova u zgradu tužilaštva. Oni su ušli jutros i roditelji male Danke takođe, kao i dvojica osumnjičenih DD i SJ. Telo devojčice Danke Ilić do dana današnjeg nije pronađeno. Ona je nestala, podsjetimo, 26. marta ove godine. Milan Stojanović, N1 Zaječar. A ovaj drugi događaj dana komentariše univerzitetska profesorka Ana Martinoli. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na poziv. Novi svedoci su ispitani u slučaju nestanka Danke Ilić. Nekako pratimo, cela zemlja prati taj događaj od 26. marta, kako reče kolega Milan Stojanović. Kako vama izgleda taj slučaj od trenutka kada smo saznali za nestanak, pa do ovog momenta sve što se događalo? Šta su vaši glavni utisci? Da li smo bliže razrešenju tog slučaja? Pa moj glavni utisak je zapravo da se to sada već polako pretvara u neku vrstu jednog stravičnog medijskog spektakla više nego bilo šta drugo. Dakle, čini mi se da sada vesti o tome pratimo bez nekog očekivanja i bez mnogo poverenja, što mislim da je zapravo najveća negativna posljedica načina na koji je ceo taj slučaj tretiran od početka do kraja. Tako da mi se čini da sada nekako kao što smo nekad imali slučaj pevačice Jelene Marjanović, sada imamo slučaj nestale devojčice Danke Ilić i to je nešto što, evo nedavno sa studentima na ispitu, između ostalog smo baš pričali o načinu na koji se ta vrsta događaja tretira u medijima. I ono što je njihov utisak jeste da tu, nažalost, taj pristup koji je tabloidan, koji je senzacionalistički, koji nije u interesu ni publike, ni društva, zapravo verovatno najviše, odnosno sasvim sigurno najviše pogađa roditelje, najbliže. Dakle, čini mi se da nekako tu zaboravljamo i možda tu stranu nema empatije, nažalost, ne. A pre svega mislim da gubimo poverenje. Desio se slučaj policijske brutalnosti kada pričamo o
ovom slučaju nestanka Danke Ilić je još uvek nerazrešenom i znamo da je jedan od svedoka preminuo nakon što je pretučen praktično u policijskoj stanici. Sad, policijske brutalnosti bilo je i u Lučanima. I učestvali su ti slučajevi, čini nam se u poslednje vreme sve više. Da čujemo šta je rekla žrtva maltretiranja iz Lučana. Pa odveli su me u šumu, to je nepristupačan teren bio. Nisu mogla policijska kola da idu dalje, tu su me terali da idem ispred njih. Taj jedan policijski službenik je repetirao ta u pušku njihovu, mitralje, šta već. I pričali su gde će da mi pucaju. Ja sam rekao da pucaju u mene, bolje me ubiju nego da me muče, da me pucaju po nogama. I tu su me vodili još jednom stotinjak metara. Tu rekli su da se okrenem gore ka šumi i tu je drugi policijski službenik. Video sam ga kad je zastao i otkinuo tu neku šipku drvenu i tu mi je bio, ja sam pao na pod. Posle druge policijske službe nek me podigao i odveo u šumu i vezao za drvo. Evo čuli smo kako izgledalo to maltretiranje, policijska brutalnost, rekao smo u slučaju nestanka Danke Ilić, jedan svedok je preminuo, to su posledice batinanja. Često čujemo za takve slučajeve. Šta vi mislite, gde tražiti uzroke ovakve slike? Pa uzroke verovatno tražiti u potpuno razrušenim institucijama. Mislim, to sad već više zvuči kao neka mantra koju ponavljamo svakog dana za događaj iz potpuno različitih segmenata svakodnevnog života. Dakle, čini mi se da na svakom mestu gde se najobičniji građani možda obraćaju za neka svoja prava u bilo kojoj oblasti, prosto nailaze ne samo na nemogućnost da se svoja prava ostvare, nego sada, čini mi se, u poslednje vreme sve češće nailaze i na ozbiljnu brutalnost. Dakle, mislim da sve su to nekako povezane stvari. Mislim da nijedna od ovih događaja ne može se posmatra izolovano. Dakle, svi oni zapravo negde su samo mali simptomi potpuno agresivnog, potpuno urušenog ambijenta društveno-političkog u kom živimo, u kome zaista mi se čini da nekakva elementarna bezbednost za život čoveka, a tek onda za neka druga prava postaje zaista svakodnevica negde. Mislim da nekako više ništa ne očekujemo u tom smislu. Nažalost, i to je jedno prilično teskobno i onako osjećanje bezizlaza, čini mi se. Eto, ja čak možda mogu da pričam i nekako iz ličnog iskustva. Dakle, sve više nekako mi se čini da osjećamo to osjećanje potpune bespomoćnosti. Da, rekli sam malo pre nepoverenje, a sada, je li tako, i bespomoćnosti. U stvari, neko ko treba da nas štiti, počinje da se stvara ta neka distanca, rezerva i tako. Evo, pre nego što nastavimo razgovor, evo najnovije vesti o bezbednosnoj situaciji u zemlji. Potpredsednik Vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić doneo je odluku s obzirom na smanjen nivo bezbednosnih izazova, rizika i pretnji od terorističkog akta o ukidanju crvenog nivoa bezbednosnih pretnji od terorizma, navodi se u saopštenju MUP-a. Mere koje su naložene u skladu sa crvenim nivoom bezbednosnih pretnji od terorizma prestaju danas od 19 časova i prelazi se na žuti nivo, što je umereni stepen ugroženosti od terorizma, navodi se u saopštenju. U skladu sa žutim nivom bezbednosnih pretnji, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova preduzimaće pojačane mere predostrožnosti i pozornosti u cilju zaštite objekata od vitalnog značaja za Republiku Srbiju, ključne infrastrukturne objekte, tržne centre, bioskope, javne objekte i mesta masovnih okupljanja. Kako se vama čini ova situacija sa ranjavanjem žandarma ispred izraelske ambasade? Stravična jedna priča gde mi se čini da je poseban nivo, dakle, taj razgovor o bezbednosti građana u ovom društvu koji ne sme da bude ni na koji način trivializovan ili nekako svođen na nešto što nije ozbiljan razgovor. Međutim, čini mi se da nekako toj trivializaciji tako važne teme između ostalog doprinose i oni koji bi trebalo da tu bezbednost garantuju. Dakle, ja za početak moram da priznam da sam bila jako iznenađena kada sam slušala predsednika kako govori o postupcima koji su sledili nakon ranjavanja policajca, koristići jedan jezik koji je zaista neprihvatljiv za tako nešto, rečenica "sad ih lovimo", zaista nije rečenica koju prosto očekujete da čujete sa najvišeg mesta u državi i u trenutku
trenutku kada vam se istovremeno saopštava da se vodi borba protiv terorizma, protiv jednog stravičnog terorističkog napada, koji to nesumnjivo jeste bio. S druge strane, mislim da smo nekako prilično oguglali kao društvo, jer ova sad informacija bi trebalo da bude važna i nešto što će nama jako mnogo da znači. Dakle, smanjio se nivo opasnosti treba za crvenog mužu. Treba da stvore neko olakšanje. Jeste, tako. A čini mi se da niko nije registrovao ni prvi put kada je on podignut na neki veći nivo, taj crveni nivo, čak mislim da je neko baš kod vas u programu objašnjavao da te vrste označavanja nije baš jasno do kraja šta tačno znače, da li postoji i tako dalje. Možda smo samo primetili neki policajci sa puškom. Samo to, a pritom je to pitanje u stvari koliko je to stvorilo kod građana osjećanje bezbednosti ili jedno osjećanje nemira, nelagode i opet tu mislim da se preslikava to opšte osjećanje nebezbednosti i nerazumevanja ko zapravo naša prava štiti. Kad smo kod bezbednosti, iz kućnog pritvora je pobegla osoba koja je pretila novinarki Ani Lalić i evo da vidimo šta je rekla Ana Lalić, kako se ona osjeća tim povodom. Pa iskreno osjećam se stvarno kao kompletna budala. Ja sam zbog silnih količina pretnji i stvarno njihove brutalnosti morala da budem relocirana iz Srbije i bila sam skoro 2 meseca van Srbije. Odlučili smo se na povratak nakon što smo dobili da je procena bezbednosti koja je navodno urađena kao pitanje moja bezbednost, da sam bezbedna i da je moj povratak u Srbiju bezbedan. Sada se ispostavlja da sam se ja vratila upravo u momentu kada je osoba koja je pretila da će me pronaći, da će se saznati gde se krećem i da će mi ubiti muža lično, već tada bio u bekstvu. Druga stvar, navodno je toj osobi se oduzeta 2 pasoša, jer je francuski i srpski državljanin. Meni je potpuno nejasno kako osoba sa nanogicom uspe da nestane u jednoj Smederevskoj Palanci, da navodno više ni nije na teritoriji Srbije, da je uspeo da pređe granicu bez ikakvog ličnog dokumenta, a da u tome nije imao nikakvu i ničiju pomoć. Čuli smo novinarku Anu Lalić i šta sad treba Ana Lalić da radi? Pa čini mi se isto što i Marko Vidojković, dakle prosto podsjetimo da Ana Lalić je samo jedna od novinara koji su bili relocirani iz Srbije zbog pretnji. Sve ove priče zapravo povezuje jedna ista nit, a to je osjećanje nebezbednosti, osjećanje nepoverenja u institucije, osjećanje da prosto moraš sam da sebe štitiš i svoju porodicu, što nikako ne može da vodi bilo kakvom pozitivnom, dobrom ishodu i ni na koji način zapravo ne unapređuje, ne poboljšava ovo društvo. Ja prosto mogu samo eto da kažem da saosećam i da nekako se nadam da će zaista biti bezbedni i Ana Lalić i Marko Vidojković i svi ljudi koji su zapravo zbog onoga što rade u javnom prostoru na neki način izloženi pretnjama i napadima. Da će biti preduzete sve mere da budu bezbedni oni i njihove porodice, da će počinioci biti pronađeni. Kada pričamo o institucijama, poverenju, nepoverenju, veliku pažnju privukao je izbor dekana Fakulteta političkih nauka. Za malo je dekan postao profesor tog fakulteta, Slaviša Orlović. Međutim, došlo je do prave pobune zbog optužbi za seksualno uznemiravanje i evo sada su podnete neke nove prijave upravo zbog seksualnog uznemiravanja. Kako se dogodilo, Slaviša Orlović nije izabran za dekana, ali, kažem, malo je nedostalo. Kako se dogodilo da čitav taj postupak ide tim tokom i da prosto on bude kandidat ukoliko postoji neki problem u biografiji? Pa to je zapravo pitanje za njegove koleginice i kolege, jer ja bih prosto podsjetila bez želje da naravno sad tu bilo koju stranu zauzimam jer je pitanje vrlo delikatno, ali je sa jedne strane pitanje kako je jedno odeljenje tog fakulteta za početak podržalo svog kolegu, dakle nominovalo ga, uključilo ga u taj proces, on prošao sve korake koji su bili potrebni i onda na kraju na savetu se desio jedan popriličan skandal koji mislim da najviše šteti reputaciji tog fakulteta. Sa druge strane, postoje mehanizmi da se takve prijave reše unutar sistema. Ja to znam zato što dolazim sa jednog fakulteta na kome smo proteklih godina vrlo intenzivno razvijali mehanizme da bismo na način koji je maksimalno moguće unutar fakulteta bez izlaska u druge institucije rešavali takvu vrstu problema. Dakle, mislim da se na Fakultetu političkih nauka desilo jako mnogo propusta koji su s jedne strane urušili ugled fakulteta, takođe možda ugrozili reputaciju profesora protiv kog su bile podnete prijave, a koje nisu
nisu do kraja ispitane očigledno, niti su razrešene na neki povoljan način. Mi u stvari ne znamo šta se desilo i čini mi se da... Ostao je nerazrešen, da je prvi neki slučaj od pre. Tako je, tako je. I mi čak nekako sada kada vidimo, zahvaljujući pričama istraživačkih novinara, mi vidimo da je u tom trenutku zapravo postignuta jedna vrsta neprincipijalnog kompromisa sa profesorom Orlovićem, što je takođe pitanje za tadašnju upravu, za tadašnje prodekane, kako se desilo da se kompromisno dogovore da će onda se povuče, a da se prijava zapravo neće dalje procesuirati. Tako da mislim da je to onako jedan primer jako loše prakse. Mislim da ona ne doprinosi osnaživanju žrtava da se jave i da pokušaju da unutar sistema, kao što je akademska zajednica, rešavaju svoje probleme, ali se nadam da će Fakultet političkih nauka možda iz ovoga uspeti da izvuče neke lekcije, pa da možda neki budući procesi izbora dekana budu uspešniji. U ovom trenutku moram da priznam da se ja najviše plašim situaciju u kojoj, prateći zakon o visokom obrazovanju, ta institucija dobija nekog VD dekana koji se praktično nameće s polja. To mislim da ne bi bilo dobro za tu školu. Da, hronična boljka VD status, je li tako? Da, ne samo, tako je. Da, tako je, i nekoga koga zapravo više ta zajednica ne može da, ne da kontroliš, ali prosto pitanje da li radi u interesu samog fakulteta, institucije ili možda onoga ko je imenovao tog VD dekana. Tako da vidjet ćemo od jeseni šta će se dešati. Neke prijave ne budu istražene, a neke budu istražene ekspresno, brzo. Korišćena je veštačka inteligencija, zloupotrebljen lik premijera Vučevića, generisan, ajde da pojasnimo gledalcima, generisanim glasom, objavljeni su podaci, odnosno izgledalo je kao da sam premijer objavljuje podatke o neposlećim projektima vlade. MUP je naravno odmah reagovao, tražio od kompanije Meta da ukloni tu objavu. Isto tako je podneta krivična prijava protiv NN lica, potraga za tim licem je u toku. Koliko smo upoznati, moram da vas pitam, mnogi su ironično komentarisali tu brzinu. Pa, ja bih pohvalila brzinu i volala bih da nekako ta brzina bude standard, dakle, u svim sličnim situacijama, da se na isti način reaguje. Mi, nažalost, kao i sve druge zemlje u ovom trenutku, nemamo do kraja razređene mehanizme za tako sofisticirane prevare, praktično, i za takvu vrstu zloupotreba veštačke inteligencije, ali evo, možemo da spomenemo da je Evropska unija recimo za svoje članice donela baš u maju ove godine, usvojila takozvani AI Act, koji je neka vrsta zakona koji će se baviti regulisanjem veštačke inteligencije. Tražit će se od nacionalnih zakonodavstava da u tom smislu se negde harmonizuju, kako se to obično kaže. Tako da se nadam da ćemo pratiti ono što su trendovi u regulisanju veštačke inteligencije, a u ovom slučaju naravno zahvalni smo što vidimo da institucije mogu da rade i umeju da rade, samo im očigledno je potreban možda malo veći podsticaj. Da, veći podsticaj. Vi ste pisali o veštačkoj inteligenciji u magazinu Radar i vrlo je zanimljiva priča o jednom američkom političaru koji je upotrebio, ajde da pojednostavimo, veštačku inteligenciju da se dobro upozna sa stavovima biračkog tela, da privuče birače i da sazna u stvari šta oni očekuju od njega kada sutra bude trebalo da ih predstavlja, je li tako? Na najvišim mestima u državi. E sad, čitajući taj tekst, pomislili smo svi, verovatno, kako je to u stvari prava demokratija. Da, kao on će da sluša šta mu kažu ljudi preko maila. Pa jeste zanimljiv primjer, odnosno preko njegove neke platforme online. Ali obećava da će sve te stavove zastupati, bez obzira što se ne poklapaju sa njegovim stavom, jer to je stav biračkog tela. Tako je. On zapravo je kreirao jedan novi lik, jedan avatar koji se zove Steve AI. Njegovo pravo ime je Steve Endicott i on se kandidovao na lokalnim izborima u Brightonu, ja mislim. I u stvari on kaže da komunikacijom sa glasačima iz tog svog okruga će on negde pokušati da razume kako oni razmišljaju o lokalnim problemima, onome što misli da bi trebalo bude unapređeno. On čak uključuje građane kroz neke razne moguće aktivacije na tom svom sajtu, da budu neka vrsta validatora, da budu neka vrsta i tako dalje. Jeste interesantno, jeste jedna vrsta eksperimenta. Čini mi se da upotreba veštačke inteligencije verovatno je već mnogo šira i mnogo intenzivnija nego što nam se čini na prvi pogled, pa su onda ovako ove priče interesantne da nas podsete da se to sve dešava već oko nas, a sad on je to nekako možda na jedan novi nivo izveo. On kaže on će u fizičkom obliku sedeti u tom lokalnom parlamentu, ali će zapravo govoriti u ime svog avatara. Vidjet ćemo kako će to da prođe na izborima, da, i kako će reagovati glasači. Da, kako će reagovati glasači, mi znamo kako su reagovali u Velikoj Britaniji. Tako je. Novi je premijer iz redova laborističke stranke, konzervativci su kažnjeni, jel tako, birači nisu bili zadovoljni onim što rade. Sad, ajde da čujemo pre nego što nastavimo priču o Velikoj Britaniji, šta je rekao
novi premijer. Uspeli smo! Vi ste vodili kampanju, vi ste se borili za ovo i sada je došlo vreme. Promena počinje sada. Osećaj je neverovatan, moram da budem iskren. 4,5 godine radili smo na tome da promenimo partiju. Sada imamo reformisanu laburističku partiju koja je spremna da služi zemlji, spremna da Britaniju ponovo učini zemljom koja služi radničkoj klasi. Evo, čuli smo novog premijera. On predaje zemlju radničkoj klasi. Ponovo se to vraćamo na neke početke levičarenja, ovde u ovom slučaju levičara, a na nekim drugim mestima pričat ćemo o tome. Prednost se daje ekstremnoj desnici. Kako vam se to sve čini? Meni interesantno, interesantno mi je ovo sad rečenica na početku. Vi ste vodili kampanju, vi ste odlučili. Nekako se stalno građanima šalje poruka da su oni ti koji odlučuju. Pitanje koliko je to tako. Mene je malo utešilo kad sam jutro se podsjetila i čula u stvari da su Torijevci bili na vlasti 14 godina u kontinuitetu i pomislila sam dobro, znači Britanci su, oni trpe dugo, očigledno i njima trebalo vremena. Skloni su, da. Jeste, da, to mi je bilo interesantno jer nekako znam da su se ranije te promene dešavale mnogo, mnogo frekventnije. Da, bar na dva mandata, ili tako? Da, čini mi se tako. Da, da, da. E sad onda sam pomislila, pa dobro, mi smo okej, možda i nama je potrebno malo više vremena za neku promenu, ali dobro, mnogo sreće Velikoj Britaniji, eto, mislim, čini mi se da oni negde otvaraju neka pitanja koja su nam sve vreme jasna da su problematična. Su prosto neka pitanja oko kojih je to društvo i dalje duboko podeljeno. Pa sad vidjet ćemo kako će se to dalje kod njih razvijeti i da li će možda vratiti na odlučivanje ponovno neke stvari o kojima su se već jednom izjašnjavali. Izjašnjavali, na primjer Brexit? Recimo, to je da bilo. Brexit, da. Šta će biti u Francuskoj? Pa ja želim da verujem, da, ja zaista nisam politikolog, ja nekako ne volim da pričam o nekim stvarima o kojima zapravo ne znam toliko mnogo, znam na nivou nekog dnevnog informisanja. Ono što mogu da kažem, moj utisak je bio da sam bila iznenađena tim tako brzim raspisivanjem izbora, zbog naravno izbora za Evropski parlament. Ne mogu da prognoziram, mogu da kažem šta bih volala, naravno da bih volala da se ipak ta velika, divna, demokratska zemlja nekako zadrži na onome što će čuvati jednu slobodnu, demokratsku Evropu. Pa eto, nadamo se. Pre nego što završimo ovaj razgovor, još jedna najnovija vest ovoga puta o novim nametima za građane. Umesto 299 dinara, mesečnu taksu za Radio Televiziju Srbije i Radio Televiziju Vojvodine plaćaćemo 349 dinara, stoji u predlogu izmena zakona koji je 4. jula usvojila vlada Srbije. Pretplata za RTS i RTV biće 50 dinara skuplja, predviđena je predlogom zakona o izmenama zakona o privremenom uređivanju načina naplate takse za javni medijski servis. Predloženim izmenama zakona privremeno se, kako se navodi, produžava u navedenom periodu uređivanje načina finansiranja osnovne delatnosti javnog medijskog servisa s ciljem otklanjanja okolnosti koje bi mogle da dovedu u pitanje rad javnih medijskih servisa i obavljanja njihove osnovne delatnosti koje je u funkciji ostvarivanja javnog interesa, navodi zakonopisac. I sad imali smo ovu dugačku jednu birokratsku definiciju, ostvarivanje javnog interesa, medijski javni servis, povećanje pretplate. Šta kažete, je li to sa razlogom? Će građani biti sad zadovoljni? Evo, ja ću da, ako mi dozvolite, kako se to kaže, citirala bih svoje studente koji, kada uđemo u medijsko zakonodavstvo, oni onda prvih nedelju dve dana u potpunoj neverici čitaju ono što je kod nas zakonima definisano i predviđeno, što je odlično, i naši zakoni su u tom smislu zaista odlični, pa tako i zakon o javnim servisima, i kada znaju kako izgleda praksa. Dakle, najmanje je sporna visina pretplate, sve drugo u vezi javnog servisa je, nažalost, sporno. Uvek bih podržala svaku vrstu povećanja pretplate, ukoliko to nama kao građanima garantuje nezavisan, objektivan, pravi javni servis, što mi, nažalost, nemamo već decenijama, ali zaista. Tako da, mislim da prosto, eto, ovo mislim da je 50 dinara više ili manje, naravno da nije malo, ali sa druge strane, mnogo drugih problema vezanih za javni servis postoji, tako da pretplata nekako tu dok stigne na red, da je komentarišemo, da. Jedno u nizu problematičnih pitanja. Hvala vam puno na ovoj analizi. Hvala vama. Vi ostanite uz Dan uživo, uskoro smo ponovo sa vama.
Dobar dan još jednom, ovo je Dan uživo, do 18 časova vidjet ćete. Ubedljiva pobjeda laburista na izborima u Velikoj Britaniji. Ko je Keir Starmer, novi britanski premijer koji obećava da će zemlju vratiti radničkoj klasi? Probudila se Etna, najviši vulkan u Evropi. Civilna zaštita objavila crveni nivo upozorenja. Stanovništvo na oprezu. O tome sa geologom Draganom Milovanovićem. Ćao amore, novi letnji hit Lene Kovačević i ona će biti naša gošća. Pre toga, naša tema dana. Posle objavljivanja deklaracije o potrebnim merama sanacije posljedica NATO bombardovanja SRJ prošlog meseca, čiji autor je grupa lekara okupljena oko inicijative za utvrđivanje posljedice NATO bombardovanja 1999. Univerzitetski profesor Zoran Radovanović reagovao je zbog načina na koji su interpretirani podaci o porastu oboljevanja i umiranja od raka zbog uticaja osiromašenog uranijuma tekstom u dnevnom listu Danas. Na njegovim stranicama usledila je potom polemika doktora Radovanovića i univerzitetskog profesora Aleksandra Ćorca, koja, uz pokušaj da bude okončana posredovanjem, nije dobila kraj. Zašto i posle 25 godina teško utvrditi posljedice NATO bombardovanja na našu zemlju? Da li se rasprava o uticaju osiromašenog uranijuma na životnu sredinu i zdravlje ljudi može voditi izvan ideoloških okvira, a razgovor stručnjaka mimo ličnih, političkih i drugih razlika? Evo prilike da proverimo. Zoran Radovanović i Aleksandar Ćorac su naši gosti ovog popodneva. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan, bolje vas našli. Gospodine Ćorac, postoji li veza između osiromašenog uranijuma i oboljevanja od raka? Vraćamo se na temu koju je inicirao profesor Radovanović. Međutim, ja mislim da bi bilo fair i prema vama i prema publici da damo jedan manji uvod vezan za to. Znači, u dogovoru za ovu emisiju ja sam prihvatio da počnemo tom temom, ali trebalo bi da i vi, a i publika koja nas gleda, jer zbog njih, zbog tog naroda smo konačno i tu, da budu upoznati kako je do svega ovoga došlo. Znači, nakon objavljivanja deklaracije, došlo je do, profesor je napisao tekst u kojem ja nisam polemisao sa onim šta je on pisao nekim činjenicom, međutim, ja sam polemisao sa onim kako je profesor se ponašao i kakve je diskvalifikacije koristio nevezano za činjenice i mimo bilo kakvih činjenica koje je imao. Ali opet je bilo zajednički, bitno, sad moraš... Znači, naš zajednički prijatelj je pokušao da napravi tu medijaciju o kojoj ste rekli i to čovjek koji izuzetno cenim i njegovu naučni kredibilitet i sve ono što danas daje u oblasti zaštite životne sredine. Međutim, i na tom sastanku mi smo imali razgovor 5 sati, međutim, nažalost, čak i sa tog sastanka profesor je interpretirao neke stvari na način kako to nije tačno i nije istina. Ali sada gledaoci znači, ne znaju o čemu vi pričate i ja sad moram ovdje da vas... Ne možemo, nemamo toliko vremena. Moramo odmah da kažemo da je gospodin Radovanović reagovao na određenu izjavu koja je usledila nakon, jel tako, predstavljanja deklaracije. Ali ne na deklaraciju. On je reagovao... A ta izjava tiče se veze između osiromašenog uranijuma i oboljevanja od raka u Srbiji. Ja sad moram da vas pitam, da li ste vi saglasni sa onim što smo čuli od profesorke Grujičić, da postoji veza između delovanja osiromašenog uranijuma i porasta broja oboljevanih od raka? Profesor kontinuirano insistira na tom pitanju. Ja vas pitam da li odgovorite na to pitanje. Insistira na tom pitanju. Pa vidite, ja nisam ni očekivao danas kad sam ušao u polemiku, ja sam ušao da branim svoju čast. Ja nisam očekivao da ću danas, gde je profesor kolumnista, da budem vodeća ličnost i da vodim tu. Nego sam ušao na terenu neutralnom, nadam se, da stanem u zaštitu onoga u šta verujem i istraživanja iza kojih stojimo. Mi smo ovu raspravu na tom sastanku imali i ja ću vam pročitati ono što sam ja tamo, što sam to profesoru i tada rekao i za čega stojim, a to je sledeća činjenica. Samo sekundu, oprostite. Profesor Zoran Radovanović, izuzetno iskusan epidemiolog, profesor u penziji Medicinskog fakulteta u Beogradu i predsednik Etičkog komiteta Srpskog lekarskog društva, u medijima i na naučnim skupovima ističe da ne postoji naučna zasnovanost u tvrdnjama da osiromašenim uranijumom dovodi do povećanja broja karcinoma u našoj zemlji, iznoseći za to niz dokaza u naučnim radovima i istraživanjima. Navodi da se podaci o oboljevanju od raka koriste za nenaučan način
i tako dalje. Međutim, Dr. Čikarić, iskusni profesor radiologije na Medicinskom fakultetu u Beogradu, iznosi iskustva iz svoje prakse i tumačeći podatke o bolevanju od malignih bolesti u Srbiji, konstatuje da je došlo do povećanja morbiditeta i mortaliteta, kriveći za to posledice ratnih dejstava. Stavove profesora Čikarića podržava i profesorka istog fakulteta Danica Grujičić, neurohirurg na onkologiji, šef katedre. Sada ćemo dati reč gospodinu Radovanoviću. Moramo da vidimo. Pa niste mi dali da odgovorim. Znači, ste vi saglasni sa tim da postoji veza između osiromašenih? Samo kratko, jer ne možemo... Pa ne možete, slušajte, to mi isto dovodite mi u poziciju da se nalazim kao u sudnici, pa treba da tražim odgovore kao što se onaj nesrećni Šešelj u Hagu tamo nalazi. Znači, činjenice šta su? Da mi imamo drugi, nikada nećete naći da sam ja na bilo koji način direktno to povezao. To znači ne podržavate tu tezu. A nije tačno, pa nemojte mi znači. Ja nikada to, jer ja se jednostavno time nisam bavio. Ali šta hoću da vam kažem i šta je činjenica? Činjenica je da sam ja na terenu, verovatno kao jedan od retkih, finansiran svojim novcem, a ne kako to profesor u prvom dokumentu kaže, želeći da iskoristi bogato finansirani projekat na svoju korist, obišao ljude koji su bili u situacijama koje su kritične. I to je moje iskustvo direktno sa terena. Ovaj gospodin ovde, ja nisam napisao imena zbog toga što ja nemam saglasnost tih ljudi da u ovoj opciji iznosim njihova imena. Bio je izložen ratnim dejstvima sa još tri prijatelja. Sa još dva prijatelja. Nakon toga sva trojica su oboleli od raka. U Kragujevcu inženjer koji je učestvovao na raščišćavanju ruševina iz zastave, i on i većina ljudi koji su tu bili oboleli su od raka. U Kruševcu slična situacija, na raščišćavanju posledica u Vranju slična situacija. Dragoljub u Štrpcu, koji je jedini bio izložen, oboleo i pre par meseci umro. Koliko je to slučajeva, evo sve ukupno? Evo, ja sam vam naveo. Morate mi samo sada dati priliku da dam gospodinu Radovanoviću reč, jer mi dovoljno dugo razgovaramo. Vi ste sada izneli, imat ćete priliku kasnije da elaborirate. Ako ovo nije dovoljno da čoveka, da lekara, za golica, da razmišlja o tome koje su posledice. U redu, naravno. I mislim da ste napravili jednu grešku koju svi prave. Mi od početka ove inicijative, molim vas, ne pričamo samo o siromašenom uranijumu. Ne, priča se, ali to je nekako teza koja najviše intrigira. Gospodine Radovanoviću, šta vi kažete na sve ovo? Evo je knjiga, pa može da se vidi o čemu se priča. Molim vas, ne možete sad pričati više, ja u ovom trenutku dajem reč profesoru Radovanoviću. Je li ostalo još vremena ili je već kraj emisije? Izvolite. Hvala vam. Pa dakle, pitanje je jednostavno i naravno da se radi o časti i ja istupam u ime profesionalne časti, u ime epidemiološke sekcije i u ime nauke. Nasuprot toj tendenciji da postoji srpska čestita nauka i strana nauka koja je plaćenička, lažljiva i koja je kakva. To je takav jedan ksenofobičan pristup. Vaše pitanje je jednostavno, odgovor je jednostavan. Niko u svetu od ozbiljnih institucija ne tvrdi da uranijum, čak i ako je obogaćen, naravno prirodan, ali nijako je osiromašen, ne dovodi do raka. Iza toga stoje Međunarodna agencija za izučavanje raka, Svetska zdravstvena organizacija. E sad, na tom sastanku, to je mene povredilo 10. juna, što su utvrdili da je došlo do pomora od raka. To je najveća prevara u medicini, srpskoj medicini ovog veka, ja mislim i šire. I tu se postavlja pitanje odgovornosti. Ja sam očekivao katarzu kod kolege Ćorca da se ipak suoči sa tom neprijatnom istinom da je ta grupa obmanjivala 7 miliona građana ove zemlje. Nema epidemije raka, ali postoji epidemija malodušnosti. I on zna vrlo dobro, kao što znam i ja, da su mnoge naše preventivne akcije propadale zato što ljudi kažu, ma šta mi vredi, ja sam ozračen, umreću i onako. Čemu dijeta, ako je u pitanju nutricionista, ja sam dobio često odgovore, ma kakva vakcina protiv COVID-a ili sve, imate li vi vakcinu protiv osiromašenog uranijuma? To je dovelo
mnoge ljude u pasivnost, da ne vode računa o svom zdravlju jer je sve gotovo i da zbog toga kraće žive. Tako da tu mora da se pokrene pitanje moralne odgovornosti tih ljudi koji su svesno falsifikovali. Tu se jednostavno je pitanje. Znači, Međunarodna agencija za atomsku energiju je 2007. godine pokazala, izašla sa dokumentom da u Južnom Iraku, gde je palo 1000 do 2000 puta više osiromašenog uranijuma nego u centralnoj Srbiji, osiromašeni uranijum ne može da se povezuje sa ozračenošću, ima samo toksične efekte. 1992. godine pao je avion koji zbog navigacije 747 Boeing ima između 500 i 1500 kg osiromašenog uranijuma u krilima. Udario je u dve zgrade u Amsterdamu, 11 ospratnice, napravio ovako V šupinu. Sagorelo je više uranijuma nego što je sagorelo u centralnoj Srbiji. Holandske vlasti, to je najbolji zdravstveni sistem u Evropi i u svetu, pregledali su te ljude, 84 umrlo, ostali preživeli, rekli nema opasnosti. Dakle, u celom svetu taj osiromašeni uranijum se tretira na jedan način, mi oholo, neuviđavno, nekritično, ignorišemo ceo svet uz primetbu tamo jedan od koleginih tamo saradnika je rekao da su to sumnjivi podaci iz Liona. To je ono što kaže Međunarodna agencija za izračunavanje raka, to je svetinja za sve u svetu, osim za nas. Tako da, jednostavno je pitanje, odgovor je jednostavan. Profesor, moram još nešto da vas pitam. Evo, gospodin Ćorac je naveo podatke koje lično se on uverio, ima nekoliko slučajeva. Sad, kaže, to je dovoljno da se zagolica znatiželja istraživača. Kad govorimo o takvim brojevima, kako istraživanje je potrebno da bismo mogli sa sigurnošću da kažemo da zaista to postoji ta veza? Ma to je kako mali Đokić zamišlja nauku. Ja sam mogao da nađem 100 ili 50 ljudi u čijim porodicama nema uopšte raka, pa da kažem, evo, osiromašeni uranijum sprečava pojavu raka. Vi ne možete na tako malom uzorku, selektovanom, vi ste išli ciljano, našli ljude koji su oboleli i onda da izvlačite takve zaključke. Ja sam jednom napisao, mnogo je mačku teleća glava, sa takvom argumentacijom, ako vi izađete pred svet, vi ste smešni. Gospodine Ćorac, šta vi kažete ovim stavovima svetske naučne? Pa profesor, kao i obično, povezuje neke istine i neke neistine i onda pravi svoju jednu manipulativnu opciju i šemu, posebno sa ovim korišćenjem razno raznih njegovih doskočica, ali ja ću da poštujem profesora. Ja ću da poštujem profesora ove godine bez obzira što se on ne postavlja tako. Znači, prva stvar koja je, što se tiče osiromašenog uranijuma, niko ne postavlja pitanje da li on onako u obliku ove čaše toksičan. Znači, on naravno, kao što olovna šipka, kao šipka ne može da bude toksična. Kad je ona toksična? Ona jeste toksična kad uđe u biološke sisteme. I to je jedna posebna priča o kojoj mi kako, na koji način je dolazilo do toga, kako se sprovodilo dejstvo sa tom municijom, šta je nastajalo u tim trenucima, čemu su bili izloženi, ovo je ključno pitanje, čemu su bili izloženi oni ljudi koji su tada... Šta je nastajalo, to otkrivanje? Pazite, to je specifična situacija i to ja ne bi... I ko je došao do tih nalazi? Ja se vodim ono Marka Miljana budi i junaštvo i čojstvo, pa je bolje da neke stvari sad, kad je profesor već počeo da me vuče za jezik, da sadržim to čojstvo, pa da ne, pošto je on već počeo da izvlači delove iz naše lične komunikacije, pa da ne iznosim te stvari ovde pred javnost, jer ne bi bilo na ovaj način. Ali vrlo je bitno zbog argumentacije, šta se dešava kada uranijum padne na zemlju? To je u stvari municija. Kada vi nađete taj metak, jel da tako kažem, odnosno zrno,
On, njegovo dejstvo je, ako promaši, zavisi od toga šta se s njim desi. Ako on pogodi metu i ako dođe do njegovog sagorevanja, dolazi on se u trenutku, pošto razvija veliku temperaturu, pretvara se u aerosol. I taj aerosol su ti neki ljudi udisali. Mi nikada nismo ispitali posljedice. I opet se vraćam na tu temu. Ne samo osiromašenog uranijuma, ne samo osiromašenog... Od kad sam u inicijativi, od kad držimo konferencije, na svakom našem nastupu nikada nije bio samo osiromašeni uranijum tema. Tu temu kontinuirano kolega Radovanović vraća i kači se za nju. I čak u zadnjem tekstu kaže kako je on bio taj, pazite, on je bio taj koji upozoravao kad niko od nas nije. A evo je knjiga u kojoj 2001. 2017. 2019. na našim sastancima na jednom kongresu koji smo organizovali, koji on pogrešno u našoj prepisi zove kongres o osiromašenom uranijumu, a koji se zvao posledice ratnih dejstava NATO pakta i šta kako ih ispitati. Da, da. Znači, mnogo je šire. Šta se uključuju te posledice? Ne samo pazite. Osiromašeni uranijum, nego pazite, šta još? Pazite, i da završim, da ne bude da bežim i od osiromašenog uranijuma, izvinite. I da konstatujem da je profesor u prvom javu isto pričao kao i ja, mene kritikovao kako predugo pričao. Znači, nismo mi jedini. Naravno, naravno, da, apsolutno se slažem. Uopšte ja nije ovo primedba vama, nego njemu, ako sam ja predugo pričao, nek pogleda i svoje vreme. Znači, evo vam rad koji je bio 2015. Zdenjehan Hon, češki istraživač, bavi se posledicama osiromašenog uranijuma na zdravlje. Znači, nije to ako postoji odluka nekog organa, to za nas koji se bavimo naukom, to nije sveto pismo. Postoje neke stvari koje su neoborive, ali ove stvari sa toksinima, ja sam počeo se bavim olovom, prvi put učio njemu kao student. Znate, 4 puta se minimalna doza olova smanjila, evo, do sad, do zadnjeg puta kad sam posle doktorata se bavio njima. 4 puta! Znači, to su stvari koje su promenjive. I kao što vidite, profesor pominje svetsku nauku. 4 puta je smanjena minimalna koncentracija dozvoljena olova u životnoj sredini. Znači, jedan Čeh se bavi time. Jedan u Bosni i Hercegovini se bave time. Oni konstatuju, ovaj Čeh čak konstatuje da postoji biološke i radiološke karakteristike i uticaj na zdravlje. Ovi u Bosni i Hercegovini kažu da su našli porast raka, ali da ne mogu da ga objasne. Oni ne vezuju sa čime je, vezali su, pomenuli ratna dejstva, ali nije samo to. Vi ste rekli da nikada samo niste to. Zastupali tezu da je samo osiromašeni uranijum. Naravno, znači pa da naravno. Drugi, pa gledajte. Ali nekako se ističe u prvi plan to. I kada pa se... to je ljudima, znate šta, ne mogu ja, kao što vi imate utisak jedan, kad slušate... Da li je profesorka Grujičić upravo to izjavila na konferenciji? Pa profesorska, predstavljene... slušajte, pa profesorica Dana Grujičić je to što je rekla kao direktor Instituta za onkologiju i radiologiju. Da, je li ona rekla kao, da postoji veza između osiromašenog uranijuma i broja porasta broja oboljelih? Ona je rekla da postoji veza, da postoji porast oboljevanja od karcinoma, i to odnosno od malignih bolesti. U vezi sa osiromašenim uranijumom. Ali to uopšte se ne radi samo o tome. Ne radi se samo o tome. Znači, profesor nije napao samo to, on je napao celu deklaraciju. I pazite još jednu stvar. Evo su nalazi kad kažete šta je. I to uopšte ne pominje. To da smo se mi ovime bavili godinama, to profesor uopšte ne pominje. To ne postoji, ne konstatuje. Znači, nismo samo mi, ja to hoću da kažem. I kad se kaže svetska nauka, i u svetu postoje, ovde, samo ovde, evo, imate na kraju, čitav spisak sam donio, ja ću sve ovo da vam ostavim. I sve ovo, ostavit ću i kontakt. Svi ljudi koji žele mogu da pozovu pa da vide da li Aleksandar Ćorac laže. Da. Znači, ne, ja vas pitam zašto pominjemo osiromašeni uranijum, zato što pa je to navedeno posle. Pa zato što je to narodu, to je narodu nije nešto narodu. Što je ključno ostalo. Znači, znači, da je profesorka Grujičić rekla nešto što je narodu ključno ostalo, to hoćete da kažete, ona nije pominjala direktnu vezu između osiromašenog uranijuma i porasta broja slučajeva obolelih od raka, i to kaže 99. bilo je 19.000, 21. godine 40.000. I to ljudi kad čuju, potom pominje i broj preminulih, i naravno da se ljudi zaprepaste i prepadnu kad to čuju i kažu pa nas su ovde zatrovali. I ali direktno osiromašeni uranijum. I evo zašto mi o tome pričamo. Osiromašeni uranijum je postao sinonim za sve ovo. Ja od kad se bavim ovim, ja se bavim tom problematikom sa aspekta toga da razbijem ljudima iluziju. I gde god sam, pa to nije teško proveriti. Evo, i vi ste novina. Evo, mi smo imali pre par dana gostovanje na nekoj jednoj od drugih televizija. Vidjet ćete da sam isto to rekao. Da, evo profesor neka kaže, kad kažete to je postalo sinonim, jel može u nauci da se kaže sinonim, jel se pominje samo osiromašeni
osiromašeni uranijum. Na što se misli u tim izjavama? Već 15 godina ili otprilike toliko, ja se nosim sa tom neverovatno štetnom idejom da je osiromašeni uranijum. Profesorka Danica Grujičić je samo na tome insistirala godinama. Nasuprot tome, ja sam pisao bar jedno 30 puta, upravo računajući da će nekad doći do ove diskusije, da postoje ogromne štete, da je to bio zločin, da su stradali ljudi, industrija, infrastruktura, da je ogromno hemijsko zagađenje, a da umjesto toga se sad bacamo na osiromašni uranijum i brukamo pred celim svetom, jer Kuvajt je dobio 300 puta veću dozu 91. osiromašenog uranijuma i to na 30 km od glavnog grada. A 2003. 1000 do 2000 puta više osiromašenog uranijuma je palo na Basru, Faluđu i Fa, u Iraku, južni, tako, nego da. Ovamo. I tamo nije nađeno, i to najuglednije svjetske agencije, pomenuo sam Međunarodnu agenciju za atomsku energiju, tvrde da nema posljedica takvih što se zračenja tiče. Tako da, znači, nakon pada tog oružja, sve vreme insistiram upravo na tome da je hemijsko zagađenje, ali ne samo zbog bombardovanja, da je nažalost i pre toga bilo ogromno i posle toga da mi ne vodimo računa o našoj životnoj sredini. A što se tiče epidemije raka, to je jedna brutalna, bezobrazna i nekritična laž. I kad me vi dovodite u vezu sa Čikarićem, to je prosto uvreda. On je čovjek izmislio, i to prilično neinteligentno, da je ovako do 2005. ravno rak ide, pa onda odjednom skočio za 90% i opet nastavlja ravno. Kao da je u jednom trenutku neko okrenuo. To se nikad ne dešava kad je u pitanju bolest sa dugim latentnim periodom, kao što je rak, onda Hirošima, svi primjeri u svjetskoj, pokazuju da je to kao poprečan presek Avale, na primjer, ili čak Fruške gore. A on je to lansirao i zbog utica. Mislite, nagli skok je gotovo nemoguće da je reč o takvim bolestima. Pored toga, te 2006. godine, ti tumori, maligni tumori krvotvornih organa, bilo ih je čak malo manje u Srbiji nego prethodne godine, potpuno izmišljeno, i onda je to bila svetinja i za koleginicu Grujičić i za celu tu grupu koja je to uporno lansirala, i samo to zato što je to imalo najveći efekat na populaciju. Ma, gospodine Ćorac, vi sad u stvari kažete da vi ne zagovarate tu... A pazite, to je potpuna neistina. Pa to je, evo, profesore, kako je potpuna neistina. Ja lepo kažem, vi samo sklapate vaš mozaik. Ja sam vam u jednom tekstu i rekao, meni nije jasan model kako do tog mozaika dođete. Evo je knjiga. Je li ova knjiga objavljena 1921. Evo, samo da nađem datum da vidite. Znači, inače, 21. godina, je li tako? Ako možete da vidite, evo, možda se vidi. 21. Mi ste 2021. 2001. Izvinite, 2021. 2021. Sad događaja koji su bili pre toga. Znači, od 2001. ja vam ponavljam, od 2001. radi se na ovoj priči, odnosno pojedinci rade, nažalost, do 2001. radila je nešto i država. Imate rad profesorice Branke Đurović koji dokazuje direktno vezu ljudi koji su bili izloženi ratnim dejstvima i anomalija stopala. O tome profesor nikad nije pričao, o tome kolega Radovanović nikad. Sad kaže, pritom nabacuje da je ovo bila jedina tema. Na tom našem delu kongresa u Kosovskoj Mitrovici, od svih tema koje su bile, samo dve ili tri su bile vezane za osiromašeni uranijum. Sve druge su bile za policiklične aromatične ugljovodonike, za polihlorovane bifenile, dioksine, furane. Evo ga rad svega koji su uradili. Svega to, o tome se radi, atmosfer. Gospođa Tanja, o tome se radi. Samo moram nešto, znači, da vas pitam, prego što nastavite. Možemo da uspostavimo neku saglasnost
o tome da u stvari porast broja obolelih ili negativan uticaj je zapravo zbirno imalo i osiromašeni uranijum i hemijsko zagađenje i sve ono što se događalo ne samo tokom bombardovanja nego i pre ovo što je rekao profesor, mi o životnoj sredini nismo. Pa slušajte, ja ne mogu da vam čitam ceo rad, ja u tom radu navodim furane. Ja u tom radu navodim bezobrazluk svih vlasti u ovoj zemlji koje su zloupotrebljavale ovo pitanje za različite političke interese. Ali to profesor nije čuo, ovo što sam mu pročitao, da je on je to u radu interpretirao, on je to u radu interpretirao kako sam ja njemu pričao neke hvalospeve. Mislim, to prevazilazi, kažem vam, neću uopšte da ulazim na taj način. Znači, sve je dokazano, mi imamo, kolege iz Grčke su 2000. godine, evo ga, ovo što vidite, ove pikove, ja ne znam da li je profesoru ta tabela poznata, 2000. oni su dokazali već u toku rata, kad su merili 6. jula i 7. jula te godine su našli ogromne koncentracije, ogromne koncentracije dioksina, furana, policikličnih aromatika. Čega je to posledica? U ksantiju, pazite, upravo to hoću da vam kažem. Čega je to samo recite? U toj grupi koju je profesor nazvao tamo lažovi i ubice, postoje ljudi koji su vrhunski svetski modelari u oblasti matematičkih modela vremena. Šta nam govorite kad govorite imena te hemijska? Čega je to posljedica? To su ekstremni otrovi. Sve su ekstremni otrovi. Šta ih oslobađa? Šta ih oslobađa? Sad ćete da vidite, evo upravo vam pokazujem. Ako vidite ovu perjanicu, ovo je pozicija Balkana. Ovo ovde što vidite najcrnje, to je Pančevo. Ovo ovde što vidite je ksanti. Naravno. I dokaz dokazali su naši modelari, su dokazali da se to hemijsko zagađenje proširilo. Gospodine Ćorac, mi smo svesni toga da je ovde atmosfera, da su zemljište i voda veoma zagađeni godinama, da posljedica toga je broj preminuli godišnje od različitih bolesti jako veliki, najveći skoro u Evropi. I oboljevanja, čak i ne samo oboljevanja. A zašto se onda, ja vas pitam za ovu deklaraciju, zašto se onda dovodi i priča samo o siromašenom uranijumu? Nađite mi gde to piše u deklaraciji. U deklaraciji ne piše, ali gospođa Grujičić je nakon u predstavljenju deklaraciji. Pa naravno da piše da treba, pa ja sam vam lepo rekao, pri dejstvu treba da se izvrši ispitivanje. Potpuno su drugi, ovo što pominje kolega Radovanović, kuva i tirak, sve to tačno, ja to ne sporim, ali šta drugo nije tačno, a šta on ne pominje nikada, da su kod nas prvo uslovi bili potpuno drugačiji. Vi nemate u Kuvajtu, Iraku, kiše, strukturu zemljišta, takvu kakva ima. Kojim će tempom da se oslobađa taj osiromašeni uranijum? Kako će da oksidira? Šta se dešavalo na licu mesta? Čak u našem tom razgovoru je on i donekle se složio da eto, da lokalno za te ljude i postoji potreba. Znači, potreba za ispitivanjem posledica rata je neupitna. Kad me pitate da ja kažem da li, ja i sad ne mogu da vam kažem da li postoji veza. Zato što nismo kao društvo prišli tom problemu na način kako smo trebali da priđemo. Znači, zahtev ove deklaracije je da se to ispita do kraja i da se zaista ustanovi naučna istina. Profesore, šta vi kažete na to? Znači, i u ovoj deklaraciji kaže istraživanje sa fokusom na primjenu municije sa osiromašenim uranijom. I onda kasnije dugo živeći radionuklidi. Tako nastavite. Međutim, i vi ste rekli, vidite, i vas je to zavelo, porast obolevanja od raka. Nema porasta. I to je ta ogromna laž. Da, u stvari, izmišljeno je to i to što je prikazano tad profesor Tagrujičić je navela lažne podatke. I to je 211. Porast je 0,7 i za obolevanje i za umiranje. Jedino tu su potrebne nekad... Profesorka je rekla 211% je porast. Vi kažete na godišnjem imovu 0,7% zato što su poređeni podaci samo iz jednog dela Srbije sa kompletnom Srbijom. U jednom segmentu. Uzela je za prvi period centralnu Srbiju, a za kasnije da bi ostavila veći utisak uključila i Vojvodinu. A nije to navela i spao ogroman porast. Šta kažete na tu manipulaciju podacima? Ja se nikad time nisam bavio. Profesor to odlično zna. I on to odlično zna, ali ja vam lepo kažem, on koristi to za manipulisanje. Veže se za tu jednu tačku. Veže za jednu tačku. Gde ovde to piše? On je napao celu deklaraciju. A pritom, kad smo razgovarali, odnosilo se na ono što je za mene rekao i povezamo je sa lopovlukom, da u tom trenutku nije, ja neću da uvlačim našeg zajedničkog prijatelja u ovu raspravu,
Neću da, jer je to na najlepši, najkorektniji, najprijateljski način uradio. Ali je sve dok toga šta je bilo i da je profesor tu na tom razgovoru rekao da deklaraciju nije ni pročitao, on je pisao o tekstu, odnosno o tome šta je čuo, deklaraciju tada nije ni pročitao, a na to da je pogledao šta sam ja rekao, rekao je nemam ja vremena da to radim. To su činjenice, profesore. Kolega Radovanović. Da. To su činjenice. Profesore, znači, kako kontinuirana, se kontinuirana šta je kraj ove ajde, pošto nemamo više vremena, samo zaključak kratak. Profesor, ja sam zapanjen stalno, ja nešto manipulišem. Pa da. Ko su manipulatori? Pa, da je brojkama manipulisano, to smo utvrdili da jeste. To je jasno. Je profesorka Grujičić, kako ko je utvrdio? Ko je utvrdio? Evo, profesor je gledao podatke. A čim je to profesor Iman, koji je to profesor autoritet? Pa, mi upravo to, pa ja vam upravo o tome pričam. I ja sam to i u ovom radu napisao. Imamo jedan stav, imamo drugi stav. Ovo da je sreće. To da je mora sreće. Da bude zasnovano nekim sreće. Podacima. Pa naravno. Pa, naravno. Batu, pa na koji način, na koji, po čemu ja to trebam da verujem profesoru Radovanoviću, a ne trebam da verujem nekom drugom. Ma ne meni, treba da veruje Batutu. Evo, po čemu? Zvanični podaci. Batutu, nemojte tako. Ne, dozvolite samo smisla. Profesoru da Radovanović da završi. Pa baš nema smisla. Ovaj, postoje zvanični podaci Batuta. Vi dobijate deo plate od Instituta za javno zdravlje, čije stavove bar treba da uvažite. I imate zavod za statistiku, državni zavod koji pokazuje, to je sve publikovano javno, a kad neko uzme pa to iskrivi, pa jasno da je falsifikacija. I sad vi ne znate da li je Batut u pravu ili je Dana u pravu. Pa nema smisla, to je ispod svakog nivoa. Pa ne, to uopšte, to što vi radite, profesore, to što vi radite ispod nivoa, a ja sam vrlo jasno rekao da se time bavio nisam i da mene, kao i vas, ja sam u poziciji ovdje nekog, a on mene naziva, kaže, pravi se lud u toj polemici. Ja se u ovom segmentu, ovo što sam vam rekao za karcinome, ja iza toga stojim. Ja sam svako to mesto prepešačio, sa svakim od tih ljudi pričao, uzeo anamneze. To što je proces, profesor, to kako reče, zamišlja mali Đokica. Pa ne znam, profesore, ko šta zamišlja. Vi u jednom tekstu kažete jedno, u prvom tekstu kažete da sam lopov, u drugom tekstu kažete da sam uveren, da ste uvereni da sam dobar čovjek, a u trećem onda kažete da sam licemer. Hajde da zaključimo ovaj razgovor nečim što je u interesu javnosti. A to je, šta je u interesu javnosti? Jel vidite ovo kao... Istina je ovo. Istina, apsolutno. Tu se slažem. Da nema epidemije raka. Istina je da je došlo do enormnog, za vreme rata, došlo do enormnog zagađenja životne sredine. U pojedinim segmentima, odlično, evo slažemo se da je jasno, u pojedinim segmentima to zagađenje je bilo na nivou 100-godišnjeg, pazite, Tanja, molim vas, ne 100-dnevnog, za tih 78 dana u pojedinim segmentima je zagađenje određenih hemikalija koje smo dobili bilo na nivou 100-godišnjeg. Piralen niko ne pominje, vinil, hlorid, monomer iz Pančeva niko ne pominje. To su toksini koji su ekstremni toksini, maligni kancerogeni. Kakav bi ja lekar bio, kakav ja čovek treba da budem, da kažem da ne postoji potreba da se ispita gde su ta zagađenja otišla i kakvu su posledicu ostavila na zdravlje ljudi. Koliko treba i to je suština. Koliko misle da će trajati to istraživanje? Pa to treba da odruči, treba da se napravi dobar tim, metodologija postoji koja je u okviru inicijative bila data i koja nažalost nije... Ovo što je urađeno sa ovom radnom grupom Skupštine, takođe ja nisam zadovoljan kako je urađeno, isto i to i profesor čeka te rezultate, ali ja nisam zadovoljan kako profesore, je urađeno i to treba da se uradi. Naša je obaveza kao lekara da ovim ljudima, i ne ni zbog čega drugog, pustite to što ljudi pričaju, tužbe, ne znam ovo, svi se kače na onu Italiju, iako nemamo vremena, i to smo se i to nismo složili da je to, pričali, da je to jedna zloupotreba. Yes. Jel' tako? Yes. Znači, i šta se dešava? Naša je obaveza, Tanja, da mi zbog nas utvrdimo gde je to zagađenje otišlo, da li je i kakve je... Može to da se sanira na bilo koji način, jel' tako? Da li može da se sanira, ili ako ne može, onda te ljude da sklonimo iz tog područja. Pustite profesora, molim vas da dam svoj zaključak. Profesore, šta... Znate kako, problem je što mi možemo da se skoncentrišemo samo na 99. Ali razmere problema su ogromne. Mi zagađujemo bezočno našu životnu sredinu i
suočeni smo sa novim izazovima, to je Rio Tinto, to je Majdanpek, oni kažu, to je već cinično, ono, priroda nije dovoljno napravila planinu Staricu, pa oni moraju da je koriguju, pa da je seku vrt, pa onda dalje. Znate, oni, ti ljudi tamo stradaju zbog toga, dakle, mi imamo globalno problem zagađenja životne sredine ogromnih razmera i sad okretanje na jedan aspekt samo meni se čini bežanjem od sveukupnosti, od celine problema, ali ja bih mnogo više voleo da je to inicijativa da se osveži, da se stavi naglasak na zagađenost Srbije u celini i na mere da se to spreči. Da, hvala vam puno na ovaj... Tu se apsolutno, da kažem, da se i složimo. Evo da kažemo da tako završavamo razgovor, da postoji neka saglasnost o tome da treba da istražimo koliko je zagađena životna sredina. To ne znači da iz tih svih zagađenja treba ovo izuzeti. Da, da. A definitivno. Samo to. Definitivno. Sve na naučnim podacima i na analizama batuta. A ne na ličnim mišljenjima. Hvala vam na ovoj analizi. Hvala i vama. Vi ostanite uz nas, vraćamo se posle kratke pauze. Najviše aktivni vulkan u Evropi, Etna, ponovo se probudio. Procenjuje se da je oblak pepela dostigao visinu od oko 4,5 km. Civilna zaštita objavila je crveni nivo upozorenja zbog erupcije Etne i poziva stanovništvo da bude na oprezu, a deo aerodroma u Kataniji zatvoren je zbog velike količine pepela. Iz tog razloga i Air Srbija je prinuđena da odloži današnje letove između Beograda i Katanije. Šta se dešava na Siciliji u Italiji? To pitamo geologa Dragana Milovanovića, koji se uključuje u Dan uživo. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Otkazani su neki letovi zbog erupcije, mi se odsećamo, problema nakon erupcije vulkana na Islandu pre nekoliko godina. Da li je ovo uobičajena aktivnost vulkana? Jeste, za Etnu je to specifično ili jedno od osnovnih svojstava, imajući u vidu da lava koja izlazi na površinu sadrži i vodu koja je zahvatila na svom putu. Ta voda je bila pod velikim pritiskom. Na izlasku je došlo do smanjenog pritiska, raspršivanja, povećanja volumena i stvaranja pepela i prašine. To je inače specifično za Etnu i to je obično karakteristično za početak erupcije. Nakon toga istrošena voda praktično više nema velikog uticaja, ali Etna je Etna, sa dosta nepoznanica, u nekoj drugoj fazi može zahvatiti i da ta erupcija sa pepelom i prašinom može potrajati duže. Kako se ponaša stanovništvo u trenutku kada dobiju upozorenje? Pošto su obronci Etne prilično naseljeni, ne naravno neposredno ispod jel tako, samog vulkana, ali okolina ima puno stanovnika. Jeste, ja sam bio više puta na Etni, bio sam i u krateru i naravno okolo i tu sam spavao. To je jedan drugi doživljaj naroda koji živi svakoga dana sa Etnom. Oni nemaju takav strah i neizvestnost kao vi, gledalci i ja. Naravno, po njih opasnosti u tom slučaju ima ukoliko taj pepeo, on to može, dođe na dovoljno veliku visinu od 5, 6 pa čak i 10 kilometara i nakon toga vazdušnim strujenjima biva odnešen ne mnogo daleko od samog kratera, odnosno od vulkana. Ima slučajeva kada su vazdušne struje intenzivnije, da taj pepeo može putovati jako dugo, može da čak i okrene celu planetu, ali uobičajeno je da taj narod tu koji živi okolo naravno zna kako da ide. Suština je da samo taj pepeo i prašina imaju uticaja na život ljudi, da nema tu otrovnih gasova, to je veoma važno, ali imamo u vidu da ta prašina i pepeo daju tlo na kome se i uzgaja i privreda, odnosno, izvinite, poljoprivreda, tu i najbolje vino, tako da ipak taj proces ima i neku pozitivnu stranu. Trenutka kada, recimo, eruptira vulkan i krene lava, koliko prođe dok lava ne stigne, kojom brzinom se ona kreće, dok ne stigne, recimo, do kuća prvih koje su tu u blizini? Brzina toka lave koja je na Etni nije mnogo velika. Izuzetno ona može biti
da kažemo 2 do 3, najviše 5 km na sat, obično je to mnogo sporije, ali imajući u vidi da prednji deo toka se brzo ohladi, očvrsne, on praktično zaustavi lavu, novu lavu koja dolazi. To je velika, da kažemo, zahvalnost svim onima koji utiču u procesu stvaranja, tako da nema velikog uticaja direktno od izlivanja, imajući u vidu da sam krater Etne i neposredna okolina nije naseljena, ali tu već imate i mnogo puteva, imate mnogo i naravno ovih mogućnosti da idete sa žičarom gore i to može biti delom oštećeno, pod uslovom naravno da erupcija nije ekstremno velikog intenziteta i u tom slučaju može ugroziti, ali nije to velika opasnost, može se pobeći za razliku od lava koja je na Havajima, pa čak i ovo što je bilo i na Islandu, i oni su nešto brže, a i ovo što je bilo na Kanarima, i one su nešto brže. Ipak je tu Etna nešto sporija, imajući u vidu da je hemizam te Etne omogućio malo veći viskozitet i sporiju lavu. Evo, pomenuli ste nekoliko erupcija i nama se čini da je intenzivnija aktivnost vulkana ne samo u Evropi, nego i u svetu. Jel se to samo čini ili jeste intenzivnija aktivnost i zbog čega? Jeste intenzivnije. Znate, moramo imati i u vidu da je veliki broj informacija koje dobijamo, koje ranije nismo dobili, ali je činjenica da se zemlja uznemirila, da je veliki broj vulkana, i nisam vulkana, i zemljotresa praktično se javio za jedno relativno kratko vreme. Ostaje pitanje da li je, a mi to nažalost još uvek ne znamo, ali se naravno radi na tome, da li je pomeranje ploča uzrokovalo veliki intenzitet i veliku promenu u tom dubljem delu zemlje ispod oko astenosfere, to su već dubine između 80 i 100 km, da li se i razbicanje koje se dešava u Atlantiku, Pacifiku odrazilo, da li su ovi zemljotresi koji su bili u Turskoj također nešto poremetili, imajući u vidu da se i afrička ploča sama po sebi cepa, da se ona sad sudara tamo naravno sa gornjim azijskim delom, evroazijskim delom. Nemamo te informacije, ali je činjenica da svaki podatak i svaka erupcija daje nov podatak i novu informaciju kako bi možda u nekoj narednoj erupciji, nekom narednom zemljotresu mogli mnogo više da kažemo. Činjenica je, zemlja se uznemirila, činjenica da ima mnogo vulkana, ali je činjenica da mi moramo živjeti sa tim, ti vulkani nam daju život i da svi ljudi koji žive neposredno u području vulkana imaju to u vidu i dobro znaju i na koji način da se odbrane, zaštite, jer taj vulkan im je sa druge strane život znači. Gospodine Milovanoviću, hvala vam na ovom uključenju u Dan uživo. Molim? Hvala vam na uključenju u Dan uživo. Hvala i vama na pozivu. 14 godina kontinuirane vlasti Torijevaca okončano je. Građani Ujedinjenog kraljevstva rešili su da su potrebne promene i taj zadatak poverili laburistima. Novi premijer je vođa laburističke partije, advokat, zaštitnik ljudskih prava Keir Starmer. Downing Street broj 10 ima novog stanara. Dosadašnji Rishi Sunak poslednji put govorio je sa pozicije premijera. Državi pre svega želim da kažem izvinite, dao sam celog sebe ovom poslu, ali vi ste poslali jasan signal da vlada Ujedinjenog kraljevstva mora da se menja. I vaša presuda je jedina koja je bitna. Zbog ovakvog rezultata podneću ostavku na mesto predsednika partije, ali ne odmah, već čim se završe formalne pripreme za izbor mog naslednika. Oprostivši se od rezidencije i građana, Sunak se uputio da se oprosti i od kralja, to jest da njemu podnese ostavku na premijersku funkciju. Od kralja Charlesa III. Mandat za sastav nove vlade potom je dobio Keir Starmer. Pre nego što će se useliti u rezidenciju svih britanskih premijera i udomiti rezidencijalnog mačka, Starmer je dao obećanje da će promene, zbog kojih je i dobio poverenje, početi odmah.
Ali sada je naša zemlja odlučno glasala za promenu, za nacionalnu obnovu, povratak politici javnih usluga. Kada jaz između žrtvi koje su ljudi podneli i usluga koje su od političara dobili postane ovako veliki, to vodi ka zamoru u srcu nacije, to ubija sve nade, duh i veru u bolju budućnost u koju moramo da idemo zajedno. No ta rana, taj nedostatak poverenja, može da se zaleči delima, a ne rečima. Laburisti zaista imaju razloga za slavlje. Udvostručili su broj poslanika u parlamentu. Njihovi kandidati pobedili su u 412 od 650 izbornih jedinica. Laburisti i jesu pobedili jer je većina nacije bila umorna od stalnih mera štednje, od pada kvaliteta usluga u zdravstvu, obrazovanju, od privatizacije javnih usluga i njihovog srozavanja, od inflacije, rasta cena i istovremenog bogaćenja već bogatih. Njihovu pobedu osiguralo je svih 4 torijevskih premijera u posljednjih 14 godina. Tako su torijevci doživjeli debakl. Da osvoje poslaničke mandate nisu uspjeli ni neki ministri u vladi. U svojoj izbornoj jedinici izgubila je i Liz Truss, kratkotrajno premijerka Velike Britanije. Jedan od retkih ministara koji će se naći u parlamentu je dosadašnji ministar financija. Otrežnjujuće je veče za konzervativce. Mislim da moramo da izdvojimo vreme, da razmislimo i da sakupimo iskrenosti, skromnosti i hrabrosti da se upitamo zašto smo izgubili poverenje Britanaca. To je, naime, prvi korak da se ono ponovo osvoji. Slave i liberaldemokrate, jer su osvojili 8 puta više poslaničkih mesta nego što su imali. Njihov najbolji rezultat u poslednjih 100 godina. Radit ćemo na zdravstvenoj zaštiti i socijalnoj brizi. Idemo u parlament da vas predstavljamo. Naša prava kampanja počinje danas i to je kampanja za hitan budžet za ovaj mesec, za zdravstvenu zaštitu i socijalno. Greške Torijevaca i želje Britanaca za promenom omogućile su da u parlament prvi put uđe i Nigel Farage, skandalozni britanski političar, ekstremno desne orijentacije i najveći zagovornik Brexita. Posljedice koga su morali potom da rešavaju konzervativci. Za laburiste je sada pitanje, ima li novca u kasi da i ispune ono što su obećali i obnove Veliku Britaniju? Aleksandra Godfra, N1. Ostanite uz Dan uživo. Posle kratke pauze gošća nam je Lena Kovačević. Ćao amore, novi letnji hit Lene Kovačević, kome je poručila zbogom ili pak poželela dobrodošlicu novom pesmom, pitamo je u sceni Dana uživo. Dobar dan, dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Kome ste poželili dobrodošlicu ili nekom rekli zbogom, kako reče? Pa u stvari malo je zavitlavanje Ćao amore. Znaš, malo smo razmišljali zapravo i o moru i o letnjoj sezoni i nekako ja sam veliki ljubitelj mora i onda je bila ta šala u stvari sa rečenicama. Zapravo, moram da kažem stvarno da sam ja bila inspirisana kad je ova pesma u pitanju nekim objavama koje smo imali na italijanskim portalima, kao što je recimo Free Skipper, to je jedan od većih portala u Italiji gde su ničim izazvano, slobodno smijem da kažem, preneli priču o mojoj nekom muzičkom putu, da kažem, posle Beovizije zapravo, i jako im se dopala pesma Zove me Lena, i ona nas je u stvari odvela negde do Italije. I kad sam razmišljala sad kako je išlo proleće o tome šta ćemo raditi za leto, pomislila sam da bi bilo lepo na neki način odužiti se Italijanima i tim portalima koji su pisali o meni, i tako smo se dogovorile. Divna moja prijateljica i tekstopisac Maja Radivojević, s kojom sam već radila na pesmi za Marka Luisa, dogovorili smo se da se pesma i zove Ćao amore, muziku i aranžman i produkciju i prateće vokale je radio Darko Dimitrov, moj dugogodišnji
saradnik, tako da sam srećna s ovom jednom letnjom pesmom. Aleno, pričali ste o efektima učešća na pesmi za Euroviziju. To, evo, jedna od pozitivnih stvari gde imate priliku da vas neko van, jel tako, granica primeti, pa da mu se pesma dopadne, pa da krenu priča o vama. Jel postoji neki nagoveštaj nekog angažmana u Italiji možda? Pa u svakom slučaju sad imam jedan nastup kome se baš radujem krajem avgusta u Trstu. To je jedan veliki, doduše, privatni događaj. Nastupala sam u Milanu na Fashion Weeku još 2019. Ali ono što je činjenica jeste da je to jedna stvarno fantastična platforma da se i ljudi za koje već znamo i, na primjer, neka nova imena, jel, da se čuju. Ali ono što isto meni stvarno neverovatno i stvarno sam polaskana i zahvalila sam se i poslala sam im mail juče, jeste da su juče ponovo preuzeli ovu pesmu i napisali su La Cantata, ne znam, kao u smislu da je jedan muzičar iz Srbije i moja slika, eto, inspirisani Italijom, objavili pesmu Ćao More, što je stvarno neverovatno. I onda su preveli zapravo taj tekst sa srpskog na italijanski i engleski. Evo, slušamo pesmu Zovi me Lena, jel? Kako je iskustvo bilo učešće u srpskom žiriju na Euroviziji? Pa, znate kako, biti u žiriju za Beoviziju je teže nego biti u ovom žiriju. Ja sam bila sad predsjednik žirija za ovo glavno, jel, veče, jeste, tako je, za samu Euroviziju. To je mnogo nekako zahvalnije, jer tu nemamo kolege i nema te vrste, znaš, emocija nekako, ali opet imate nekakvu odgovornost. Uvek je tu neko sa kim sarađujete i sa kim radite, imate osjećaj da svakako treba da podržite, pogotovo kad vam se nešto dopadne. Ali ne možete, kažem, da utičete i tako treba da bude. Naš žiri je stvarno glasao onako po sopstvenoj savesti, čisto i tako je to. Ove godine smo svi stvarno bili nekako jednoglasni uglavnom tim velikim poenima, da. U velikim poenima. Jel vam se čini, jel se poredite sa procenama ostalih žirija? Kako vam se čini, jel su tu negde? Mislim da smo bili dosta slično raspoloženi, ali ako pričamo konkretno o Baby Lasagne, onda ne, jel? Evropski žiri je glasao drugačije, ali mi smo i Kiprani, čini mi se, bili tu onako kao složeni. Jel to ima veze od podneblja? Jel imamo neke slične afinitete? Pa ja mislim da imamo slične afinitete i mislim da je to malo taj balkanski nerv koji se nama dopao u toj pesmi, što u stvari Evropljani nekad razumeju, ne razumeju, ali publika razume i to je ono što je bitno. Ali ono što je isto lepo, recimo u Jutarnjem listu i u nekim divnim medijima u Hrvatskoj se stvarno puno pisalo o tome i nekako su se zahvaljivali, mene su lično puno stvarno zvali da se zahvale što smo tako glasali i meni je baš drago zbog toga, jer ipak stvarno muzika je jedino mesto nekako i uopšte umetnost koja ipak nas povezuje i tako treba da bude. Moram da kažem za Ćao More, recimo, da je ovo možda prva pesma zapravo s kojom smo imali baš regionalnu premijeru na radio stanicama paralelno u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini, u Makedoniji, u Sloveniji, u Srbiji, dakle i Crnoj Gori, što je fantastično. Meni je baš drago zbog toga. Da, kakvi su poslovni planovi za predstojeće letnje mesece? Pa imamo sad nekoliko koncerata, evo prvi je 11. na velikoj letnjoj sceni u Sokobanji, pa imamo Crnu Goru, Podgoricu i Kotor 20. jula, pa zatim eto Italiju u avgustu i Bože zdravlje od septembra ponovo Srbiju u region i radujem se novembru opet Nemačkoj. To su neki koncerti koji imamo eto dosta dugo unapred već zakazane, tako da se tome radujem i radujem se novoj muzici. To je ono što je nekako najvažnije. Da, pune ruke posla, nove pesme, puno sreće. Hvala vam mnogo. I nadalje mi se vidimo. Daće Bog, daće Bog. A evo još malo muzike. Od oružja sa vojnog otpada u Temerinu pravi muzičke instrumente, poput bombofona, duvačkog instrumenta od granate i šlema. Umetnik Nikola Macura objašnjava kako ratne rafale pretvara u novi zvuk i muzičke kompozicije. Zapravo redizajniranjem vojnih rekvizita u zvučne objekte, koje možete zvati instrumentima, ali ja ih zovem zvučnim objektima. Moja ideja upravo bila to, da iz upotrebnih predmeta koji vrše destrukciju, odnosno prave buku, napravimo objekte koji proizvode zvuk. Radi se o tome da od nađenih vojnih rekvizita
pod navodnicima, jel, rekvizita, odnosno pušaka, šlemova, ručnih raketnih bacača i raznih kanti, pravim zvučne objekte koje postavljam, zvučne objekte na kojima može se muzicira. To je vrlo bitno, koji su sada postavljeni i u formu orkestra. Opširniju priču o ovom umetniku pogledajte u emisiji Scena odmah posle Dana uživo. A sve najvažnije vesti u svakom trenutku pronađite na našem portalu n1info.rs. Ostanite uz nas. Prijatno večer.